Pozdrav svima ljudi, moje ime Strahinja. Danas kao što vidite, igramo Clash Royale. Nešto se čudno dogodilo. Znači ja sam ušao u, kako se zove, u Clash Royale. Otvaram ovdje mi super, to je magical chest. Otvorim ga, zadnja karta Legendary. Jo, šta sam dobio? Nisam dobio Mega Knighta, nisam dobio Night Witch, nisam dobio Minera. Bandita. Moja 4. legendarna karta. Ne bre, 5. legendarna karta. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem. Ja sam dobio bandita. Otvaram, ovdje mi je bio lightning chest, otvaram, ne dobijem ništa. Zadnja karta Skeleton Army, ajde, to mi poslužuje. Kad vidim, Legendary King chest, brate. Sad ćemo nešto da igramo, igrat ćemo ovaj Elixir challenge, ne, Rage challenge, da, Rage challenge. Ne mogu da verujem da sam dobio. Znači, dobio sam bandita, moja 5. legendara, prvi magical chesta. Ok, Olik se žestoko se zeznuo. Dobro, ima i on mega. Ja imam Lumberjacka, sam sada stavio i minera. Ok, možda i zna da igra. Nije loš. Ja ću sada da postavim kako mrzim set kad su mnogo jači i brži ovi majmuni. Postavit ću ovdje bandita i ovdje skeleton smali da odiraju ovog Magic Archera. Znači bandit je prejaka karta. Ja ljudi kažem. Bandit je baš jaka karta. Morao sam ovdje da damage. Nisam ih damage-ovao, nemam pojma zašto. On vjerovatno sada ima Skeleton Army. Ne ima Mega Knighta i postavit ću Mega Knighta. Ali moj Mega Knight ne udara ovog drugog Mega Knighta, nego udara ovog, da, idemo bandita, to, ne znam da li je dobro bandit. Ne, postavio Baby Dragona. Ok, ovaj dečak ima Magic Archera i Mega Knighta, da, ja sam mrtav. Ja sam bukvalno mrtav, ne znam šta da postavim, imam skeletone ću da postavim, ali za džabe. Da, oni će go ubiti, ali on je baš jako dobro u kulu. I ovdje postavljamo ovog Mega Knighta. Možda će nešto da uradi Mega Knight. Njega sam dobio iz Legendary Lightning chesta. Bio sam presrećen, znači kad sam ga dobio, odmah sam ušao u game i nije baš dobro prošlo. Tj. ne znam kako je prošlo game. Ali mislim da nisam pobedio. Ok, sada je ovo. 2,7 eliksira. Ok. Znači sada postavljam samo ove kartice. Znači prejak sam, bukvalno. Mega Knight mu sad ne može ništa uradi. Ništa da neće. Oći bandit na drugu stranu. Ajde bandite. Nešto uradi, please. Ajde, zaleti se. Bam. Znači prejak, ajde. Što je tam? Da, GG. Da ne bi ništa mogao uradim. Nisam mu ni kulu strušio. Da, ovo je moj akaunt. Nije mi niko igrao na ovom akauntu. Imam mi razni akauntovi. Imam jedan što sam počeo bio, pa na ovog sam još igrao. Ali imam, vidi bre. Ne znam da li da kupim Pas Royale. Znači, ovo može. Legendary Lightning Chest. Epic. I Magical 50.000. Ovo se isplati da se kupi, ali ne bi ja da trošim ga za džabe. Mogu ovo da kupim na drugi account, Legendary Lightning Chest. Ovo užam. Ne znam da li da kupim coins. Da, ne mogu ni coins, brate, da kupim. Interpad. Ja, idemo Lukas, jedan youtuber. Ne znam da li ga vidim. Nije ni bitan, boli me briga. Dobro, nisam igrao pravi game. Ovaj bro. Ovo sam 10 arena. Ti zezaš. Kuće mi mnogo.
ali mi stvarno koči. Ok, od Electrovalley dobijem 3400 trofeja dobijem, bla bla bla. Na 4000 Legendary Arena dobijem Legendary Lightning Chest. Ne znam što je to. Legendary King's Chest, da. Ali nema veze, imam ovdje. Da. Imam ovdje, tako da mi ne treba. Ali ona je jedna pobjeda. To je svaka pobjeda. Idemo ponovo Rage Challenge da pokušam. Što mislim da ću ga oderam? Pa, briga, mislim da ću ga oderam. On je agresivno krenuo. Odmah me teo ubije. Da struši kulu, ali bi uspio da se nisam obranio. Ok, ovaj je bacio dodatni range. Prejak. Mega neki prijeka karta. Ne znam da bi se obranio. On me, da, sjebao me na obje strane. Mega neki prerano skoči. Da, to bi bilo to za ovaj video. Bukvalno, zato što... Znaš šta da uradim? Brate, ovo nema šta da nema. Ćao.